Na nedavno održanom regionalnom takmičenju u Novom Sadu Poslovni izazov, prvo mesto osvojio je tim 4 u kom se nalazila i učenica gimnazije Sava Šumanović u Šidu, Emilija Vučenović. Mentor Emilije bila je profesorica informatike Milena Šinka. Ove godine konkurencija je bila dosta jaka jer je na takmičenju učestvovalo 77 preduzimljivih učenika i 17 srednjih škola iz Vojvodine. Naša učenica je, da tako kažem, pored svojih sposobnosti imala i sreću da se nađe u ekipi sa sličnima. Znači tu utiče mnogo i ona sama, da ona nije sposobna, da ona nema sposobnosti, ne bi sigurno njihova ekipa prošla, ali oni zajedno čine tim. Znači da je tu ima malo i, da kažem, faktora sreće, ali nikako ne treba zanemariti njen lični uticaj. Znači imala je takvu kombinaciju grupe, takvu kombinaciju ličnosti u grupi da su oni mogli to da iznesu, da im je došla na pamet, pala na pamet ta ideja i da su uspešno uspeli da iznesu i da realizuju. Jer sama prezentacija je vrlo zahtevna, njima je ograničeno vreme na 3 minuta, a svako mora da kaže svoj deo. Tako da je i to vrlo zahtevno. Zadatak na takmičenju bio je da se osmisli proizvod ili usluga koji će trend urbanog baštovanstva približiti građanima. Moj tim je proizvodio hranu za pse koja sadrži bioluminescentnu bakteriju i seme cveta ljubičice. Ova bakterija je posebna po tome što svetli u mraku, pa samim tim vizualno prolepšava prostor. Pas je prenosnik ovog semena zato što pas preradi ovo seme i širi se. Šta je ono što je komisija posebno vrednovala i ocenila kao jako dobro da ti ideš dalje? Našu inovativnu ideju, takođe i prezentovanje. Finale, odnosno nacionalno takmičenje Poslovni izazov je u Beogradu 30. i 31. januara iduće godine.